da vidimo šta ona misli o javnoj kući. Goca i uređivala sam vesti, bila urednik informative, reporter na ulicama i sramota me je što moje kolege nisu ovde s nama. Vi ovde zaslužujete da ste bar treća vest u dnevniku. Građanin sam, bivši student i bivši novinar. Uređivala sam vesti i bila reporter na ulicama preko 20 godina. Sramota da ovde nema mojih kolega novinara i sramota da ne zaslužujete da ste bar vest u dnevniku. Isto kao i vi, neću da gledam reality i starlete. Hoću obrazovni program. Mora bliže mikrofon. Samo malo primaknite mikrofon. Samo još malo. Hoćemo kulturu, tako je. Ali njima smetaju ljudi koji misle i hoće obrazovanje i kulturu. Trebaju im poslušni. Čitam njihove komentare da je bolje da uzmete knjige u šake. Oni da su imali knjige u šakama bili bi ovde s nama. Profesor Milivojević, psihoterapeut, je se ja sad trenutno bavim psihoterapijom, jer ovoj zemlji treba kolektivna terapija, jer nam se deca i ljudi bacaju s Pančevačkog i Brankovog mosta. Bravo! Bravo! Profesor Milivojević kaže da ćete izventilirati, što znači da će vas proći ovo pa ćete šetati dan, dva. Ne slažem se s njim. Ali profesorka Milivojević sa Fakulteta političkih nauka kaže, kada zaćuti skupština i televizija, ulica i trgovi progovore. Srbija je izgubila dobar smer i zaglavila u blatu. Žale se lekari, profesori, inženjeri, glumci, novinari. Zašto ih nema ovde s nama? Nije mi jasno. Svi ćute, ja razumem strah, izgubit će posao. Ali ja sam gubila posao 10 puta i baš me briga. Bravo! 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 Samo se pitam da li su srećni kad se pogledaju u ogledalo. Intelektualac mora da se bori za slobodu, da se bori za pravdu, da ne pristaje na ucene. U teoriji manipulacije u psihologiji kaže se da oni koji manipulišu po njima, istina nije ono što je očigledno, nego ono što je ubedljivo. Za vas kažu da ste masa, da ste rulja. Masa i rulja ne razmišljaju, a vi ovde ste ljudi koji su završili škole i koji misle.